Za nama je prva nedjelja školske 2020-2021. godine. Ove godine odvija se pod posebnim okolnostima uz poštovanje epidemioloških mera. Pretpostavljamo da je takva situacija na početku ove školske godine u osnovnoj školi Olga Milošević u Smederevskoj Palanci, a tu informaciju potvrdit će nam i direktor ove obrazovne ustanove Darko. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naš. Evo, možemo slobodno da kažemo, prva nedelja septembra, prva nedelja školske godine je za sve školarce za nama. Ulazimo u drugu sedmicu, pa evo da čujemo kako je vama sve to izgledalo. Verujem da je možda deci najteže, jer moraju da se i poštuju sve epidemiološke mere, ali naravno i profesori su tu. Pa, lepo ste rekli, specifična situacija. Našli smo se u njoj svi, i nastavnici, i učenici, i roditelji, i zaposleni u školi na drugim pozicijama. Međutim, uspeli smo da se snađemo nekako i da krenemo u novu školsku godinu. Poštujemo epidemiološke mere koje je naše ministarstvo i krizni štab postavili ispred nas i trudimo se da očuvamo zdravlje i zaposlenih i učenika. Vi ste dobili, dosta smo govorili o samom modelu nastave i verujem da je taj period polako počeo da se i uhodava i primenjuje. Šta kažu profesori, jel može sve to da se ispeštuje? Pa u suštini može, čak je i rad značno kvalitetnije obzirom da su grupe za rad manje. Znati sami da smo podijelili ta odeljenja u grupe, to je već priča koja je ispričana i od strane drugih kolega koji su gostovali kod vas. Mi smo se potrudili da na nivou grada budemo jedinstveni u modelima u kojima sprovodimo nastavu i to je za sada dobro. Mi ćemo se truditi i u nastavku da održimo kvalitet rada, kad to kažem mislim na nastavu pre svega, i da sa učenicima i sa njihovim roditeljima ostanemo na tom pravom putu kada je njihovo obrazovanje u pitanju. Biće teško, ovo je veliki izazov i za nas zaposlene, i za roditelje, i za učenike, jer svi smo deo tog sistema, ali se nadam da ćemo izaći iz svega toga kao pobednici. E sad, ono što je strah svih nas je da virus korona ne uđe u škole, poštuju se epidemiološke mere, dezinfekcija se obavlja, ali naravno, osim vas što vodite računa o svemu tome, imali možda i kontrola koje obilaze škole i šta kažu, da li ste možda vi imali u ovoj prvoj sedmici kontrolu nadležnih inspekcija? Imali smo kontrolu sanitarnog inspektora, ona je imala savjetodavni karakter i dobro je prošla za nas. Naša inspektorka je zatekla dobro stanje kada je u pitanju poštovanje mera i učenici i zaposleni imali su maske, adekvatno smo obezbedili prostor prilikom ulaska i nije bilo većih problema. Moram da napomenem jednu činjenicu koja je svima koji dolaze u našu školu poznata, a to je vrhunski rad kad su naši pomoćni radnici u pitanju. Naše tetkice, čistačice i pre svega ovoga su jako vodile računa o higijeni naše ustanove. Sada je taj nivo higijene podignut još na viši nivo. U svim učionicama imamo sredstva za dezinfekciju, kao i do sad sapuni su u svim toaletima za naše učenike. Mi inače kao škola tako smo projektovani da u svakoj učionici imamo umivaonik, tako da deca i tu imaju mogućnost da operu ruke kad se vrate sa odmora ili iz neke aktivnosti koje su prethodno imali kada uđu u učionicu. Dezobarijeri su postavljene na svim ulazima, ispred svih toaleta, tako da sa te strane gledano mi smo i pre jako puno vodili računa, sada smo taj nivo još podigli i verujem da kad je taj aspekt rada naše ustanove u pitanju neće biti većih problema. Što se tiče samog ulaska, poštovanja distance, u prvoj nedelji smo dosta vremena posvetili na časovima odeljenskog starešine razgovoru sa učenicima baš na tu temu i mislim da su i učenici shvatili ili da već polako shvataju i prilagođavaju svojim novim merama. Imamo posebne ulaze za svaki od nivoa, to je spratova naše škole, tako da učenici koji imaju učionica, odnosno njihov kabinet sada na drugom spratu ulaze na jedan ulaz, kojima je na prvom na drugi, a opet koji su u prizemlju, njima je treći ulaz, tako da i taj aspekt je ispoštovan. To je isto jedna od mera koje je naložio krizni štab, da se deca što manje u tom prvom naletu mešaju.
osim što se vodi računa o epidemiološkim merama i zdravlju, voditi računa i o bezbednosti učenika. Opet je to još jedna jako bitna stavka. Jeste, jeste. Mi u školi imamo, kao što znate, i kontrolu pristupa, tako da naši učenici, ovi koji su bili prošle godine naši učenici, oni znaju ta pravila, prvaci tek treba dobiju te kartice pomoću kojih ulaze, ali imamo dežurstvo u našem holu, tako da niko ne čeka ispred vrata, trudimo se zaista da odmah reagujemo čim vidimo da je neko ko nema karticu ili ko je iz nekog drugog razloga u školi, da mu odmah otvorimo i da on uđe, ali opet vodimo računa, sa roditeljima smo dogovorili da ne ulaze u prostorije škole, oni samo decu dovedu do ulaza i ostavljaju ih nama. E sad, čini mi se u prethodnom periodu dosta se govorilo o produženom boravku u školama, kakva je situacija kod vas, da li je to krenulo ili ste, ovo je prva nedelja bila period organizovanja? Pa evo, mi smo izvršili anketu među roditeljima u protekloj nedelji i u nedelji pre početka školske godine i danas je sa radom počeo produženi boravak. Tačno brojno stanje bih mogao da vam kažem, ali u suštini ništa neće značiti, jer je ono fluktuira i menja se iz dana u dan, iz nedelje u nedelju, zavisno od obaveza roditelja, tako i oni dovode decu ako imaju potrebe. Mi smo trenutno u radovima kad je u pitanju formiranje novog jednog produženog boravka, tako da sada koristimo alternativne prostorije i učionicu koja je prethodno bila namenjena boravka, koju smo sada adaptirali i ima ulogu učionice našeg trećeg odljenja prvog razreda. Ali vrlo brzo će, ja verujem, do kraja septembra i taj prostor namenjen za produženi boravak biti gotov i verujem da ćete vi kada budete došli i vama da će se svideti, a i da će i roditelji i deca biti oduševljeni, jer smo zaista pripremili za njih iznenađenje kada je boravak u pitanju. Evo, pominjete i to je samo jedan deo radova koji se odvija u školi, koji se odvijaju, i šta je još urađeno, eto da malo se podsjetimo, nešto smo ispratili. Uradili smo dosta toga, nešto ste ispratili, nešto niste. Koristili smo ovu priliku da, kada se nije išlo u školu, da odradimo neke stvari koje su nam bile važne. Neke smo smišljeno radili, a neke se to pokazalo da je odlično smo ih radili. Kada to kažem, mislim konkretno na tu učionicu na otvorenom, koja je zaista prelepa i stvarno jedan divan ambijent za učenje za naše đake, ali i za rad za naše nastavnike. Radi se o jednom prostoru koji smo adaptirali uz pomoć sponzora, uz pomoć lokalne samouprave i uz pomoć radnika naše škole i izuzetno su ponosni na to. Nismo ni sanjali da će nam u ovoj meri biti potrebna, ta ideja dugo postoji u školi, sad smo je realizovali, ali evo, pokazalo se kao dobro, nazvali smo je naša učionica na otvoreno. Pored toga, bili ste svjedoci da smo otvorili teren, presvukli smo ga recikliranom gumom, to je novi teren za košarku, jedan ovako, kako da kažem, kad je u pitanju sportski objekat, jako lep. I to je bio san moj od kad sam došao u školu da takav jedan teren dobijemo, i evo, ostvario se i hvala Bogu na korist naših đaka i naših zaposlenih. Pored toga, kao i svake godine, pripremamo učionice za naše prvake, to smo radili i ove godine. Mi imamo tri odljenja prvog razreda i sve tri učionice smo adaptirali. U jednoj od te tri učionice je i novi nameštaj za naše prvake, a u sve tri učionice smo instalirali pametne table. Vi znate da mi dosta ulažemo u digitalizaciju i generalno u taj aspekt obrazovanja, modernizaciju nastavnog procesa. Eto, to su neke stvari koje smo uradili. Mokri čvor za nastavnike je također odrađen, to je ono što je ostalo još da se uradi, što nije bilo mogućnosti do sada. Eto, sad uz pomoć lokalne samouprave uspeli smo i to da uradimo. Samo nam je taj produženi boravak ostao, da nismo uspjeli da ga završimo, ali sad ćemo iskoristiti priliku u septembru to da uradimo. Jednostavno, situacija ovakva kakva je, oni mogućili da nas je da angažujemo ljude na tom našem projektu, i oni su bili oko drugih stvari zauzeti i tako dalje, pa to nismo završili. Znači, sve ovo što sam vam rekao na korist naših učenika
i zadovoljstvo naših roditelja završeno i ovako jako lepo izgleda. Darko, evo malo čas pominjete da dosta ulažete u nove đake, u prvake i da ste to na neki način ponosni na sve njih koji dolaze kod vas u školu. Ja sam bih volio da zajedno malo i popričamo o temi u kojoj piše današnja dnevna štampa, da broj osnovaca raste jedino u Beogradu, da je u posljednjoj deceniji od samape osmoletke Srbije izvršene cene 223 uglavnom seoske škole. Generaciju đaka pre 10 jeseni činilo je 61.152 učenika više nego u septembru lane. Jedan vaš komentar što se vaše škole tiče, evo pomenuli ste tri odeljenja prvog razreda, to je da, ono što na što se posebno ponosni. Pa jeste, mi smo nastavili kontinuitet upisa tri odeljenja, nekada to bilo dva u osnovnoj školi Olga Milošević, ali evo treća godina, hvala Bogu, kako imamo tri odeljenja, to je jako važno i za naš nastavni kadar, i za naše učitelje, ali i za neke mlade učitelje koji su dobili mogućnost da rade sa prvacima ove godine. Kad je naša škola u pitanju, da se vežem za nju, ona sada trenutno ima 26 odeljenja, ima 522 učenika i kod nas nije trend opadanja, nego je trend rasta broja učenika, a samim tim i broja zaposlenih. Ja uvek te dve stvari stavljam jednu pored druge, jer mislim da je i za ovaj grad i za ljudi u prosveti važno da postoji škola u kojoj mogu da pronađu za sebe radno mesto, jer znate i sami koliko ljudi u prosveti kroz mere koje su uvedene, a to su mere sažimanja broja zaposlenih i tako dalje, znate koliko ljudi izgubilo posao. Mnogi od tih ljudi su našli upravo uhlebljenje u školi Olga Milošević i tu dalje nastavljaju svoj profesionalni i razvoj, a generalno i rad. Naša škola, kad je broj, kažem, i zaposlenih i dece, stalno raste i na to smo izuzetno ponosni. To možda i na pravi način oslikava nivo kvaliteta rada u našoj obrazovnoj ustanovi. A što se same Srbije tiče, evo ovaj podatak, čini mi se da je dosta zabrinjavajuće, 223 seoske škole je ugašeno. Znate kako, to je tendencija već nekih 4-5 godina zadnjih, ovako, da se baš tako jasno vidi smanjenje broja učenika. Jednostavno, situacija je takva na nivou države, dosta ljudi je otišlo u inostranstvo, dosta ljudi svoju poziciju pokušava da gradi u većim centrima, pa vidite da u Beogradu raste broj, a da u drugim delovima Srbije taj broj opada. Jednostavno, to su tendencije. Nemam na to mnogo komentara i ne bih volio da se nešto u to pretarano mešam, ali na meni je da se nadam da će taj trend da se zaustavi i da će krenuti uzlaznom putanjem, ili da ćemo bar za početak malo stagnirati dok ne krenemo uzlaznom putanjem. Ali i da se porodice prošire, da imamo više dece. Jasno, to je mislim, to se nadvezujem na to, to je ipak stvar za neke stručnije ljude nego što sam ja, ali u suštini je to i za mene poruka kao neko ko je mladik, čija porodica relativno skoro osnovana, mlada, ja imam dva deteta i eto, ako Bog da, i ja bih volio da na neki način još doprinesem sa svojom porodicom, da se taj trend na drugi način nekako, kako da kažem, razvija. Darko, evo samo još malo da popričamo o školi. Znamo da ste u prethodnom periodu bili angažovani na brojnim projektima. Kakva je situacija stala? Verujem da je korona zaustavila sve, pa i realizovanje projekata. Ima li možda nekih naznaka da će se nešto dešavati kako je počela školska godina? Vidite kako naša škola, znati sami da je u brojnim međunarodnim projektima, stalno to potenciramo. Mislim da je to bitno i za naše učenike, ali i za zaposlene. U okviru Erasmusa projekat je produžen do kraja, jedan od naših projekata je produžen, koji nismo uspjeli da završimo, je produžen do kraja oktobra, a drugi projekti koji nisu mogli da se rade online i koji nisu mogli da se rade na neki drugi način su svi stopirani. I mi trenutno osim e-twinninga nemamo neke druge projekte. A kad je u pitanju e-twinning, moram da pohvalim i da se zahvalim na jednom velikom angažovanju našoj profesorici engleskog jezika Jasmini Milićević i našoj učiteljici Slađani Vukosavljević, koji su ove godine dobitnici nacionalnih kvaliteta u oblasti e-twinninga za projekat na kome su radili. Tako da mi tamo gde to ne možemo
ne možemo da radimo, mi smo stali kao i cijela država, ali u ovoj oblasti e-twinninga i dalje napredujemo i kao što vidite nagrađeni smo kao ustanova i kao naši nastavnici. Verujem da ukoliko bude bilo projekata da ćete vi konkurisati i da ćete nastaviti da radite kao i do sada. Ma hoćemo sigurno, tu nema dilemi na trenutak kad su naši zaposleni u pitanju, postoje među njima ogroman entuzijazam i sigurno ćemo nastaviti u budućnosti da radimo i napredujemo, ali dok je ovakva situacija, malo ćemo se više posvetiti radu u školi. I evo, dakle, druga nedelja je počela, moram da pitam što se zdravlja i virusa COVID-19 tiče kod vas u školi, među zaposlenim, među decom, situacija sada je? Za sada je situacija odlična. U budućnosti ćemo vidjeti, za sada nemamo nikakvih problema. Poštuju se mere. Poštuju se mere, to smo već rekli.